Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava, iz različitih krajeva Srbije, zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija? Odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Naših sedam domaćica nastavlja se u okolini Knjaževca, u selu Zorunovac, gde ih u svom domaćinstvu dočekuje Dragana Stanković. Ovo je istok Srbije. Siromašan brdsko-planinski predeo sa manje stanovnika nego u drugim okolnim opštinama. Ipak, priroda je ovde netaknuta, a pogled neverovatan. Moje selo je specifično zbog toga što se nalazi na 450 metara nadmorske visine, iznad sela je Vidikovac na 780 metara i Tumba planina na 912 metara nadmorske visine. I selo Zorunovac deli sudbinu skoro svih sela u Srbiji. Opustelo je i danas ima svega 60-ak domaćinstava. Napušten je dom kulture. Osnovna škola je zatvorena. Tek tu i tamo prođe poneko. Dragana se posle smrti majke vratila u selo da bi pazila oca. Vratila sam se pre 3 godine u rodni kraj iz Crne Gore gde sam radila za etno selo prvo otvoreno i došla sam na ideju, s obzirom da se škola opraznila i nema dece, da otvorim ovde tu svoju seosku priču. Preduzimljiva Dragana je u selu koje odumire, u školi bez đaka, otvorila muzej starina. Uspela je da sakupi i, kako kaže, bar za sada da sačuva od zaborava, fotografije, različite predmete, alatke starih zanata i sve ono što je nekada krasilo domaćinstva Zorunovca.
Cilj mi je da sačuvam ovu školu pre svega i tradiciju, kulturu i običaje vezane za moje selo. Dosta sam ja sama uradila ovde i osmislila i realizovala uz pomoć neke dece koje su se dobrovoljno javila, ali moja priča mora da se proširi. Imam planove da napravim ljubavnu sobu i eventualno jednu sobu gde bi biciklisti, motociklisti ili bilo ko svratili da prespavaju, a možda i kamp. S obzirom da je priroda prelepa, za kampovanje je odlično. Ljubavna soba zvuči primamljivo. Iako su planovi dosta ambiciozni, seoska priča je tek na početku. Dragana je od opštine dobila samo dozvolu da koristi i čuva staru školu kao muzej, ali sve ostalo je prepušteno njoj. Sama ga održava, dopunjuje, obogaćuje i čuva. Stvari su iz moje kuće uglavnom, ali ima dosta toga sam dobila i na poklon. Narod mi donosi ono što mu je viška, a opet bi želeli da bude u ovoj kolekciji, pa kad njihovi potomci dođu da to vide i da se to sačuva od zaborava. Ona, eto tako, rešila da ovde ostvari ovu seosku priču, da se ovo selo ne zaboravi. Najstariji predmet u mojoj kolekciji su nanuli iz 1923. godine, onda štivleta cipele iz 1928. godine sa venčanja. Imam narodnu nošnju iz moje kuće, imam pržun za kafu koji je izuzetno star, ali ne znam iz koje godine, i slavski krst iz moje kuće iz 1869. godine. Volim što je to moja ćerka prihvatila da uradi, da ta škola ne bude napuštena, nego ovako da bude čisto, uredno je to. Njeni susedi i malobrojni meštani sela gaje stoku, bave se i štavljenjem kože, imaju perad i bašte, tek za svoju ličnu upotrebu. Nema ih mnogo, ali se uvek drže zajedno. Ej, izvini što te maltretiram, stvarno. Nema na čemu da me maltretiraš, izvoli. Imaš sir, jaja, mleko. Dobro, dobro, sve kako smo se dogovorili. Ovo sam pokrila da zbog mušice, zbog ovoj troje pita. Dobro, to da poslužimo gost. Da, poslužite gost. E pa važi, aj pokri pa da idemo. E pa bolje da bude pokri. Važi, važi. Ajde, hvala lepo. Ajde, doviđenja. Dragana je razvedena već 13. godinu i iz tog braka ima jednu odraslu ćerku koja više ne živi sa njom. Živim sa ocem u porodičnoj kući gde su živjeli baba i deda, inače ćerka mi radi u Beogradu i živi tamo trenutno. U svom domaćinstvu imam baštu koju sada eksperimentalno radim na prirodan način malčovanjem. Imam voćnjak, imamo livade koje kosimo. Ovo je slama kojom malčujem trenutno malinu, ali s obzirom da sam nabavila kalifornijske gliste, odlučila sam da između malina, ispod ove slame, gajim kalifornijske gliste. I ujedno ću da dobijem organsko đubrivo i plus malinu koja je skroz prirodna. Kalifornijske gliste prerađuju slamu i prave organsko đubrivo kojim ću ja da tretiram sada maline, a kasnije i svo voće iz svog vrta. Ona pravi razno razne pekmeze, slatka, sve kompote, sve moguće što je. Svega i svačega u ovom selu ima, nego naroda nema. Narod je otišao za nešto bolje, a ne znam koliko je. Kada je već ovde, Dragana je odlučila da se bori i promeni stvari na bolje. Bavi se seoskim turizmom i skuplja lekovito bilje. Bere ga po obroncima stare planine i od njih pravi čajeve, likere i lekovite masti i napitke. Ovo su biljke iz mog dvorišta koje ja najčešće berem i iz okruženja neposrednog. Ovo vam je kantarion, ivansko cveće, korijander, đoz, hajdučka trava. Hajdučka trava vam je dobila naziv po tome što su je hajduci koristili za vidanje rana. Kad su imali otvorenu ranu, znači izvidali su ranu na licu mesta sa hajdučkom travom, inače ona je odlična za stomačne bolesti. Đoz je biljka koja ima samo na našem području i koristimo je kao začin za pasulj. Fenomenalna je.
Korijander sam ja probala da gajim u svojom vrtu, pa mi je uspelo. Inače, odličan začin za likere koje pravim. I kantarion koji koristim za kantarionovo ulje i za čajeve protiv stomačnih bolesti. Čudesna moć travki inspirisala je i da počne da pravi šaljive suvenire. Najvažniji sastojak svake njene lekovite mešavine je, kaže Dragana, vera da će pomoći čoveku. Imam Zor Tiagru, koja se uzima 3 puta po 1 kašičica dnevno. Imam zovamljenicu, afrodizijak za žene, sa endemičnom biljkom koja rasti samo na 912 metara nadmorske visine. Imam Bad Memories, koja za 60 sekundi briši sećanja sve ružne uspomene. Imam Podmlađušu. Pošto vas podmladi i pobriše sva loša sećanja, Draganina ideja je da vas oraspoloži pravom, domaćom, jakom seoskom hranom. E, drugari, hoće li to? Da, da. Evo, krenuli smo, krenuli smo. Aj, malo, uzmite, poslužite se. Jo, nego, Pero, zaboravila sam da donesem slaninicu. Sad ću ja da donesem. I alevu papriku. I alevu papriku još. Aha. Ovo je žena koja voli goste. Voli da kuva i često to radi u društvu sa svojim prijateljima. Bar jednom nedeljno se okupljamo zajedno i Dragana kuva, mi joj pomažemo i družimo se. A ujedno i gosti koji dolaze ovde zajedno s nama uživaju u njenoj hrani. Dragana odlično kuva, ona da ne kuva ja bi se otišao odavde. Ne bi ni sedao uz uronucu. Kad želim da prezentujem svoju kuhinju, ja spremam seljačku paštetu, svoj hleb sa zrnevljem koje imam u svojoj bašti, pohovani kačamak, to je moj lični recept, sa rukolom, s obzirom da imam u svojoj bašti, pravim rigericu u skrami. Trudim se da sve ono što imam oko sebe, da to upotrebim. Ljudi ovde jedu domaću hranu, sve domaće. Jedan od njenih specijaliteta koji ranije nismo znali da postoji je pohovani kačamak. Kačamak? Pa pohovan. Zvuči zanimljivo. Žene lagano stižu u tajanstveni Zorunovac da vide običaje i probaju ukuse ovog kraja. Obožavam da se takmičim, zato sam srećan što su me izabrali za ovu emisiju. Međutim, kad sam upoznala žene i kako smo se sprijateljile, sad mi to uopšte nije prioritet takmičenja, nego jedno lepo druženje koje će da potraje i posle emisije. Evo i mene molila starog ovako da uzmem kosu, da očistim, da to bude stvarno odborište. Gošće stižu u tajanstveni Zorunovac, a mala složna porodica i Gagini prijatelji su spremni za doček. Domaćice očekuje živa muzika i prava diskoteka na otvorenom, u skladu sa Draganinim temperamentom i nadimkom koje su joj same nadenule. Rokerka. Djevojčica si bila ti, sa cvećem u kosi. Nam dosta. Hvala. Ovo je moja prijateljica Mirjana. Ona će da vam poželi posebnu dobrodošlicu. Hvala. Lepo. Da smo živi i zdravi svi koliko smo se sabrali. Da ostarejemo, da obelejemo kako stara planina. Da imamo, da zaimamo. Da Bog da kosači travu da kose. Momci, devojče da prose,
kuće, ubave neka se grade, žuti dukati neka i ljade. Ognjišta pusta da oživeju, brda gosjanje da doživeju. Dobrodošle, dobar dan. Bolje dobro vas našle. Ajde, izvolite da se poslužite. Ovo su vam seljački zornovski kolači, znači o, strogo. Kruškice, breskvice, da, da. Puslice, bože. Joj, što su izvolite. Lipe breskvice. Da. Joj, kruškice. Jao, pogledaj. Jao. Čuvar kući. Da. Moje, ako ste zamezile, mogli bi da krenemo da vas upoznam sa lepotama našeg kraja i da vidite šta mi to imamo lepo i zanimljivo. Jedna čekamo. Ja se nadam da ćete lepo da se provedete, Mirjana je super, a ja odoh da kuvam ručak. Uživajte, pa posle ćemo da pričamo. Zamezile nego šta? Namirene? Gošće sa Mirom kreću u obilazak, a Dragana će do bašte, pa u kuhinju. Sve što joj za ručak treba, Dragana to već ima u svom domaćinstvu. Moja ideja za gošće danas je da napravim tradicionalni ručak iz moga kraja. I potrudit ću se da baš sve bude iz moje bašte, iz mog okruženja. Ono što ja nemam u svom domaćinstvu, ja sam se potrudila da nabavim u naokolo od drugih ljudi. Za predilo sam se odlučila da spremim hleb i na njemu namaz seljačku paštetu i mast na hleba sa tucanom paprikom i još jedan dodatak, pohovani kačamak. To je recept koji je moja baka meni ostavila, a mislim da to ove žene, moje drugarice, nikad nisu probale do sada. Domaćica drži do tradicije, pa tako i tradicionalnih recepata. Ovaj je bakin. Svinjska masa se stavlja da bi hleb ostao duže svež, jer žene ranije nisu imale tako puno vremena da svakog dana mese, a i kad se ispeče on ima posebnu koricu i poseban ukus. Moje drugarice će to da probaju pa će same da kažu da li je to dobro ili ne. U selima mera ne postoji, znači čovjek sam odredi meru, otprilike tri kašičice soli, tri kašičice šećer, jedna kašika svinjska mast, malo kvasca i brašno i to je to. Hleb se prema ovom receptu, pre stavljanja u rernu, premaže mašću. Peče se na 250 stepeni oko pola sata. I ne treba mnogo da se gleda, znači kad stavimo, nije potrebno stalno da se otvara jer onda se hladi rerna i onda hleb ne bude ona hrskava korica koja treba da se dobije danas. Pogača je u rerni, a Draganine drugarice stižu u Knjaževac. Grad u kome je njihova domaćica Dragana rođena. Nijedna od žena do sada nije bila ovde. Pa je Mirjana, Draganina drugarica, odlučila da im ispriča najinteresantnije detalje i legende koje se vezuju za ovaj grad. Nekada se Knjaževac zvao Gurgusovac, ne znam da li znate, po golubovima, gurgusanima, kojih je bilo jako mnogo u ovome kraju i pevali su Gurgu, Gurgu, tako da je nastao Gurgusovac. Kada je knjaz Miloš obišao Knjaževac i čuveni zatvor, srpsku bastilju, takozvanu Gurgusovačku kulu, tamnicu u kojoj su zatvoreni politički zatvorenici, i kada je tu naredio da se zapali ta tamnica u zahvalnost prema njemu, Knjaževac je po onome knez, knjaz, Knjaževac dobio ime Knjaževac. Thank you.
U Draganinoj kuhinji uveliko se osjeća miris domaćeg hleba. A ono što sada sledi je seljačka pašteta. Ljudi su se ovu paštetu pravili sredom i petkom, obično, zato što se tada postilo, a ljudi nisu baš bili bogati da kupuju druge stvari. Ovo su imali u svom okruženju i to su koristili kao osnovni obrok. Seljačka pašteta se pravi od oraha i sečenog praziluka, pa onda istucanog, od domaćeg jabukovog sirća i meda. Sad sam leveni orah stavljam u avan i da izvučem svo ulje iz njega, to mora dobro, dobro da se izgnječi da bi pašteta bila fenomenalna. I opet sve po osjećaju. Ja nemam tačnu meru za ovu seljačku paštetu, ali otprilike jedna šaka oraha, jedan prazi luk, onako da nije ni mali ni veliki, pola kašičice meda, malo jabukovog sirćeta i to bi bilo to. Prava energetska bomba. Taj recept je od starina. Nekad su u mojoj kući to jeli sredom i petkom, pa sam se ja setila tog recepta i evo da i moje drugarice danas nešto probaju sasvim novo. Inače, ovo je domaće jabukovo sirće koje ja pravim. U skladu sa starinskim običajima, Dragana koristi avan. I taj toliko hvaljeni kačamak. Remek delo Draganine kuhinje. Ovo je kačamak koji spremam za pohovanje i to je deo predila takođe. U njega ću da dodam rukolu sušenu koja je iz moje bašte, ali sada trenutno nemam svežu, pa ću da iskoristim ovu koju sam isušila. I sad moram da skuvam prvo kačamak, da ga izlijem i da se ohladi, a kasnije ću vam pokazati kako se pohuje. Pošto se sad kačamak ohladio, sad ću da ga prespem na ovu dasku i evo, u prezle ću da ga upakujem i ovako da nasložim, da malo upije to sve. Onda ću jaje ova da polupam i u jaja. E, to je taj Draganin čuveni specijalitet koji samo ona pravi. Kačamak je na pohovanju, dame u Knjaževcu. Šetnja se nastavlja još jednom mirinom lepom pričom. A kako i da ne bude takva, kada je Draganina drugarica glumica amaterskog pozorišta u Knjaževcu. Sad ću vam ispričati kako se jedan domaćin u Knjaževcu spremao za obeležavanje Božića, koji je nezamisliv bez praseta. Evo njegove ispovesti. Lele ljudi, Bog i vera, što me neći maler tera. Božić ide, meso nema. Božić ide, pa zna se da za Božić treba pras. Ja si kupi malo jedno, ali mi grlo beše žedno. Ja ulete kod Stefana sa sve prase umejana. Dok sam tamo vino pio, neki mi vreću odrešio. Mesto moje prase luče, turili mi u džak kuće. Idu žene, idu ljudi, svaći strane pa se čudi. U torbu mi nešto teži. Iz torbu mi nešto reži. Kad o to dom, ja ga zakla, ispeko ga, poruča ga, lele ljudi što sam ručao. Pokrka ga, sve do kraci sad ne klaje po stomaci. Al se bojimo tog ručka da ne bila besna kučka. Kako je birala, Dragana je najboljeg vodiča izabrala. Knjaževac je interesantan grad bio, a i ostao. I dopadaju mi se te sve njihove priče o predanju i tome. A lep je grad i ljudi čini mi se da su jako gostoprimljivi. Krčka se za to vreme krčka nešto lepo u staroj školi. Na redu je glavno jelo.
Za glavno jelo spremam džigericu u skrami. Inače, džigerica je svinjska, iz našeg je dvorišta i svo začinsko bilje je iz našeg dvorišta. Odlučila sam se da spremim džigericu zato što sam pretpostavila da će sve ove moje drugarice sa nekim mesom i tako dalje. E, ja sam htela da probaju nešto, možda nisu probale do sad. Mi to vrlo često koristimo u svojoj kući zbog zdravlja pre svega, a naravno i zbog ukusa. Od začina sam stavila majčinu dušicu, đoz, koji se samo na našem području nalazi i odličan je začin za meso, za džigericu, za bilo šta od mesnih prerađevina. Skrama koju stavljamo dozgo služi da bi se ova džigerica držala i da se ne lepi, pošto ćemo da je pečemo ispod sača, da se ne bi zalepila za onu posudu. Moja kuhinja je jednostavna i prosta, zato što sve pokupljam iz prirode, a opet sa druge strane je komplikovana zato što sve to moram da pronađem i sve moram da donesem, lepo osušim i da kasnije mogu da koristim to kao pravi začin. Ako nikada niste probali začin đoz, svakako ga nabavite ukoliko vas put nanese u ovaj kraj. A uz džigericu ispod sača neizbežan je i krompir. Ovo jelo će se krčkati sigurno 2 sata. Draganine gošće obišle su Knjaževac. Mira je smislila da sledeća bude poseta šupljoj steni. Sad vi vodim ovde u jedno ekstra druženje, u ekstra pustolovinu. Ljuri! Ozbiljan i teško prohodan. Prvo traktor, onda pešačenje, ali na kraju prizor impresivan. Traktor ode svojim putem, a Dragana nastavlja svojim. Na redu je najslađi deo današnje trpeze. Zornovski mus. Inače, sastoji se iz 2 dela. Jedan deo je šne od belanca i šećera, na starinski način mućeno, viljuškama, a drugi deo je vrlo interesantan jer je to jako, jako starinski kolač sa pasuljovom vodom. Meni je omiljen, moja baba ga je pravila i ja, eto, vrlo često ga pravim u svojoj kući. Voda od pasulja treba da veže umesto mleka, umesto bilo čega drugog, inače bez toga ne bi moglo sa običnom vodom. Evo ovako ocpemo ovu pasuljovu vodu. Ovaj pasulj kasnije možemo da koristimo za salatu ili za bilo šta. Ide malo ulja. Kolač izgleda kao obična tortica, seljačka tortica. A onda se iseče na kockice. A ja sam danas rešila da napravim iznenađenje svojim drugaricama, pa ću to da im spakujem u teglu. Pošto je mus, napravit ću šne od belanca i šećera na starinski način, a ovaj kolak ću da isečem, ali i da napunim tegle s time i sa slatkom od kandiranog voća, jagode, višnje i ribizla. 4 jaja. 4 kašike šećera, voda od kuvanog pasulja i šoljica ulja, malo brašna i komadići lomljene čokolade. Drugi deo ovog mog dezerta se sastoji od belanca, šećera, 5 kašika šećera i malo alkoholnog sirćeta. I muti se sa 2 viljuške, u tome je fora. Što duže da se muti, to je bolje. Inače, to je recept za puslice, ali ja ću da ga iskoristim za mus ovog dana. Dobra fora. Dragana mućka, a na 700 metara nadmorske visine, gde ljudi retko zalaze, a gde naša domaćica bere lekovite trave, tamo su naše žene stigle, da im Mirjana pokaže lepote neviđene i ispriča priču o Marku Kraljeviću i nastanku ovog jednog od najlepših vidikovaca Srbije. Ona brda tamo što vidite, pa Kraljevica, ono brdo preko njega od Knjaževca, pa za Sokobanju išao je drum nekada u tursko vreme. I tim drumom često išao Marko Kraljević sa svojim pobratimom. Jednom prilikom, tako dok je išao tim putem, baš ovako preko puta nas,
naiđe na Turke. I tu on poteže to puzinu i udri, udri, zafrljači tu to puzinu. Ona odlete i udari iza nas i napravi malu pukotinu, malu rupu. A onda on još jednom po drugi put to puzinu pa udri, odlete to pusina i napravi ovu šuplju stenu. Jako mi je drago što sam ovo videla. Malo je bilo napornije možda doći do gore, ali sve ovo, ovu prirodu ovako lepu, a naročito predanje o toj šupljoj steni, dopada mi se. I da nisam bila u ovom serijalu, možda to nikad ne bi ni videla. Ne znam, nemam reči. Da li tako može nešto da stoji u vazduhu? Kad smo pošli uzbrdo, pogajala sam se što sam pošla, jedva sam izašla. Kad sam došla, videla sam stvarno je nešto fantastično, pogledati nešto. Ovakvu stenu nisam videla u životu. Ovakav pogled sa ovakvom širinom zaista je bio vredan svakog napora. Ičica! Zeti! Prija! Seoskoj priči Dragana Trpezu postavlja u staroj školi. Na stolu su jelovnici, pa ručak uskoro može da počne. Planinarenja, žene su sigurno gladne i treba im okrepljenje. Međutim, kako pravila nalažu, sa domaćicom će se sresti tek posle dezerta, kada sve ocene budu upisane. O njima će za vreme ručka brinuti Mirjana, koju su već dobro upoznali. Kako je ovde lepo, kao u pravom etno muzeju. Evo, vreteno i preslica. Bože... Ovo je pravi etno muzej. Škola muzej priča mnoge priče o starim vremenima i budi uspomene. Neke lepe... Ja sam se setila one table kad sam ja išla u prvi razred, onda smo sa tom tablom imali mjesto sveske, grifli i tako smo pisali i samo sundjer kad nije dobro, onda izbrišemo i to stavimo u torbu i tako jedno, to sam se posetila. A neke i ne baš lepe. Ja ono ne volim da vidim, ja sam nosila vodu sa obranicom. 10 godina nisam imala vodu uvedenu, pa sam nosila. Na razboju sam tkala peškire. Tako da ovde ima dosta stvari sa kojima sam radila. Jedno je sigurno, ovakav ambijent nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Škola u kojoj više nema dece pretvorena je u muzej. Pitala sam se koliko je vremena upotrebila i da sve to nađe, te stare stvari koje su već otišle u zaborav. Ali nisu, tu su, u muzeju, u školi su. A sad je puna škola takmičarki i vreme za prve ocene. Od 1 do 10 boduju se gostoprimstvo, dekoracija stola, originalnost i opšti utisak. Pa ja bih da pogledam jelovnik, da vidimo šta ćemo imati danas. Da vidimo. Da, predjela, seljačka paštete i pohovani kačamak. Mora da će biti dobro. Glavno jelo, džigirica uz krami i krompir pod korom. I dezert, zornovski mus. Sve nešto nepoznato meni. Šta li je sad to? I nakon pažljive analize jelovnika, nedoumice još traju. Tačno sam očekivala nešto organski i autentično. Mene je sve nepoznato, ali probat ćemo. Ja mislim da će biti dobro. Čini se da Draganine gošće nemaju rešenje ove gastronomske zagonetke. Ovo je u rock stilu, onako kako je Dragana htjela da nas iznenadi. Jeste, tako je. Uspjela. I baš nas iznenadila. Uspjela je da nas iznenadi. Uspjela je da nas iznenadi, baš. Čist rock'n'roll. Ovo mi tako lepo izgleda na tanjiru i van mojih očekivanja. Tako da jedva čekam da moje drugarice to probaju.
Ovo je ovče kiselo mleko sa orasima i belim lukom. Inače, ja ga služim uz ovaj pohovani kačamak da razbije tu težinu tog kačamaka i izuzetno je lepog ukusa. Sad ćemo da vidimo što. I prijatno. Odmiriše mnogo lepo. Odavno nisam jela ovako hleba i maste, ali sam to volela kao dete. Ja sam hleba i mast i alevu papriku jela u školi. Evo sad se sećam toga, zaista. Mast i aleva paprika me podsjeća na detinjstvo. To smo prijeli, nije bilo zamrzivača i onda šta, to mast i hleb, to je bilo poslastice. Živo me interesuje pašteta, od čega li je napravljena. Još jedna zagonetka. Imam utisak da su ovo mleveni orasi sa prazilokom i... Nisam ni kačamak nikad probala pohovan. Sad ću da vidim kakav je. Ja pravim cicvar, a ne kačamak. Sad ću da probam, pogotovo pohovani. Cicvaru često pravim i to sa potočare. Stroge i krajnje ozbiljne analiziraju i seljačku paštetu i pohovani kačamak. Neobično je pohovan kačamak. Jela sam projaru, jela sam sve vrste kukuruznog brašna, spremanog, ali pohovan ne. Prelepo je, neobični ukus i totalno. Sve je fino, a gladni smo, sad ima da pojedemo. Kačamak jesam jela, ali pohovani nisam. Da, uvek meni kažete da sam najgora, ja pojedem sve iz tanjira. A šta je sada? Jako mnogo nam se servirala. Jer vas je Markov kamen iscrpeo mnogo. E, baš tako, baš tako. Jel tako? Planinski vazduh na 800 nadmorske je učinio svoje. Nijedna ništa ne progovara, samo se čuju viljuške. Zanimljiv koncept. Recept za visoke ocene dakle glasi ovako. Prvo, dobro izmoriti žene, poslati ih na svež planinski vazduh, a zatim spremiti obilnu starinsku domaću trpezu, čiji je glavni sastojak kašičica ukusa koji vraćaju u detinjstvo. A ono glavno tek sledi. Džigerica pod sačem je spremna taman na vreme. Ali, jagnjeća maramica uneće pometnju. Miriše super. Na majčinu dušicu. Mislim da će drugarice da mi se oduševe. 100%. Odlučila sam da napravim ceđeni sok od kupusa, paradajsa, krastavca i paprike. A to im je vitaminska bomba koju ću da naserviram uz glavno jelo. Uverena u svoj trijumf i ne mareći za rizik, rokerka u duši, Dragana hrabro ulazi u sledeći krug. Drage moje, sad sledi jedno iznenađenje. Uz glavno jelo očekujete možda da dobijete salatu, ali umesto toga dobit ćete jednu vitaminsku bombu, sok od povrća i to sve domaćeg Zorunovačkog. Salata u tečnom stanju, još jedna bomba. Evo, sad ćemo da probamo iz pasača džigerice, ovo nismo nikad probali. Ja, u stvari, nisam, ne znam za ostale. Sad ćemo da vidimo kako izgleda. I salatu u tečnom stanju. Da. Mislim, stvarno, prvo ću to... Ja mislim da je ovo novina, kako god, ona ima sve u kući ovde, iznenađenja, da je iznenađenje i u jelu i da će to biti vrlo ukusno. Ja mislim da je ovde krastavac u piću. Imamo sve dobre zube. Kako saopštiti svoj sud? Iskreno ili biranim rečima? To nisam nikad probala, ali nisam nešto oduševljena. Ima mi dosta mirisa na krastavac. Ne znam, meni se ne dopada, ja ga ne volim, iskreno. Flaširana salata, što bih rekla. Dobro je ispalo. Mislim, to nisam, prvi put sam probala ovde. Sve u svemu je dobro. Krastavac, ali ovo drugo ne znam šta je. Nije samo krastavac, ima tu još nešto. Paradajza ima. Žuti i zeleni 100%. Ja ovo kod nas nikad nisam jela, ali sad mi se sviđa. Presuda o flaširanoj salati nije jednoglasna, ali prava drama tek predstoji. Džigerica je, mislim, jagnjeća i u maramice umotana. Snežo, koja je džigerica? Ja jagnjetinu ne jedem.
da nije jagnjeća. Nije, nije, slobodna tigerica, slobodno jedi. Slobodno jedi. Ja ti potvrđujem. Ja ne volim jagnjeću tigericu, ali jagnje jedem. Nije li ljelja? Šta je na tigerici oko? Maramica. Maramica ovčija. Nismo hteli da Goci odamo tajnu da je džigerica omotana sa jagnjećom maramicom. Ona se inače tako sprema ispod sača. I hteli smo to da preskočimo da bi Goca ručala i Sneža me isprovocirala pitanjem u čemu je uvijena džigerica. Ja sam tako brzopleto izletela i rekla i tog trenutka je Goca ostavila viljušku i nož. Nije više jela. Ovo je teška provokacija. Nije ni čudo što si mršava. Još sam ih pitala da mi kaže ako je jagnjeća džigerica da ne probam uopšte, jer stvarno ne volim. One su prvo šalile i na kraju su mi rekla i ostavila sam zaloga koji sam spremila na probu. Nije džigerica jagnjeća, samo maramica. Ipak, od Goce sigurno sledi najmanje bodova za glavno jelo. Pored ukusa, mirisa i lokalnog karaktera glavnog jela, takmičarke će o njemu suditi i na osnovu originalnosti u kombinovanju namirnica. Dragana je za to vreme u kuhinji i priprema poslasticu. Ovaj kolač koji sam ja ispekla sa pasuljevom vodom, inače se služi ovako samo na romboide, bez ikakvih preliva, bez ikakvog šećera i ovo, ali ja sam danas odlučila da ne nadim drugarice, pa sam utegle da spakujem to sa ovim šne i da jednostavno probaju i ovaj šne kao za puslice. A pošto sam mu dala naziv Zornovski mus, onda mora da ima neki šne i kolač. Zornovski mus u teglicama. Kakav spoj tradicije sa savremenim trendovima. Salata u flaši, kolač u tegli, jasno. I čaj pride. Viš kakav je ovo čaj. Boja mu je jako lepa, sad da ja probam ukus. Upravo tako, to je čaj, hladan čaj. Služi se obično uz slatkiš, uz dezert. I skuvan je od biljaka koje su ubrane ovde u Zorunovcu, u okolini Zorunovca i koje je domaćica sama ubrala i osušila. Meni se dopada čaj, sad da vidim malo i ovaj dezert. Ja volim slatkiše, a zato ću da... Odlično. Ja nemam kašiku, ne mogu zavezano bi se. A desert, ja mislim da je nešto posebno. Ja mi tako što god nismo pravili, ali ćemo provjeriti da će biti super. Samo dok moju kašičicu izmerja. Biće super, samo da Eva oslobodi kašičicu. Neobično. Mešaju se ukusi razni, i od voća, i od slatkiša, i od kolača. Desert i čaj su posluženi i sudeći po reakcijama, Dragana se u velikom stilu vratila u meč. Ali ima i oraka u ovom masnom kolaču. Ovo je masan kolač. Da. Desert je bio čudan, tako što još nikad nisam ni jela, ni videla, ni ništa, ali sve smo mi to pojile i sve nam je bilo fino. Štima jako dobro. Jedno posle drugo. Da, čaj je prelep samo. Štima, štima. Samo je Goca opet u problemu. Ne mogu sad slatko kad mi je prazan stomak. A pa moraš malo da se odražiš. Jedem, malo. Slatko, da. Ajde, ako nisi pojela, moram ti kupiti nešto da jedeš. Uzaj tugovimo, kaže, jedeš margarin. Ne treba. Nisam danas ostala gladna, ne jedem puno. Goca čuva liniju. Pa zna ona u što se upustila. Još jedna tura ocena i Dragana će moći da im se pridruži. Kako sam popila čaj, nešto sam se učutala. Znači, čeka reakciju od čaja pa će da poći. Ti? Pa evo, Boga mi, ja htjela da vas lepo ugostim danas, jeste li se lepo usproveli? Uspela si, svakako. Od čaja smo se uspavale i pitale smo se gde si, kude si. Pa evo, evo, šta? I od kakvi trag je čaj?
Od kaki travki je čaj. Inače, sve je ubrano tamo gde ste bile 700, 800, 900 metara nadmorske visine, bez brige. Imam ja nešto za vas, sad ću da neke poklone koje sam spremila. Evo, drage moje, ovde sam vam spakovala neke afrodizijake, imate za vas, za muževe. Zanimljiva kuhinja rokerke Dragane Stanković, školski ambijent, specijaliteti knjaževačkog kraja i Mira u ulozi vodiča pokazali su se kao odlična kombinacija. Čija je kuhinja najukusnija i ko osvaja 100.000 dinara, saznaćemo kada dođe vreme. A do tada, nastavljamo putovanje sa ekipom Kuhinje moga kraja i našim takmičarkama. Družimo se i zajedno obiđimo Srbiju i sledeće nedelje. Živeli! Ujutru ustajem u 3. Pa mislim da sam kao šef ne odlično, ali vrlo dobro. Vozim sve osim aviona. Imam u našem domaćinstvu krave, teliće, imamo svinje, prasiće, ćurke, ćuriće, piliće, kokoši. Dragana najbolje sprema sarmu. Tu je jeo pržna jaja, kuvana jaja, to sam znala. E, posle je išlo drugačije. Nikad nisam vidio bolje domaćina. Svako večer sam tu na terasi i gledam, mrtanj nema. Nijedne kugle nema da se vidi. Nisam našla manje. Majka mi je dala najveće da se pokaša. Koliko je lepo u njoj, toliko malo i neprijatno. Hladno. Slepi miševi lete iznad. Mada, lepo je to sve videti. Sliva. Ali kako se sliva tako glača, jer vidiš gde nema... Da, ali to je neki sastav... Sastav nije slan. Legendi ko popije vodu sa ovog izvora, ostaje ovde da suda. Jedina koja je potencijalna, to je naša Dragana. Da popiješ obavezno. Samo sa izvora, direktno. Ali da ne bude hladan kao voda. Celog dana razmišljam šta i šta i šta. I goca, ne mogu da verujem. Za mene jagnjetina sa jabukama. Ne, za mene je dževrek. A šta ćemo za Draganu? A žito sa šlagom. Da. Dževrek, znam kakav je. Ovo neka piramida, stvarno. Pravi rtanj, ali je od mesa. Aha. Još to je ovo ukusno, čeljadi. Ja nisam još ovo jela, ali to je što god fino. To kod nas nema. Kad sam probala onu vodu i jagnjeću da probam pa. Probaj. Da viš kako je lepo. Kombinacija je kiselo-slatko, uspečenje. Tako. Mogu li ja da budem kuma? Ma može, bre, sve. Opa, pakto. Samo još da nađemo mlado ženje i sve će da bude u redu. Ja ću naravno da pevam, a kuma dobro plaća. Znači, tuto kompleto, svadba gratis.